Krećemo, dame i gospodo, od rubrike Možda onaj Gosan Čičičić i nije bio toliko loš, u okviru koje pratimo najnovije pustolovine gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića. On je prošle nedelje gostovao u dve emisije, što, okej, ne deluje kao neka pustolovina, ali nemojmo podcenjivati čoveka. Pazite, u emisijama često imaju običaj da nešto pitaju goste, a onda gosti na to treba nešto i da odgovore. A gost je Šapić. I onda, kapirate. Dakle, ako pričamo o jučerašnjem danu, onda smo imali juče onaj protest zbog lošeg vazduha i narod protiv trovača. Cilj je bio da se ukaže na to da je aerozol zagađenje najveći možda problem. Jedan od organizatora danas će predati zahtev predsedniku, premijerki i republičkoj javnoj tužiteljki kojim se traži da preduzmu korake zbog zagađenja vazduha u Srbiji. Je li to u nadležnosti grada? Šta? Zagađenost. Vi mi recite šta mi da uradimo da rešimo u roku od 15 dana zagađenje koje ste vi jutro spogledali na AirVisualu. Koje su to mere koje mi možemo sada da preduzmemo, a ne preduzimamo ih jer smo, jeli, lenji i neodgovorni, a mogli bi da se preuzmu da kad se vi preksutra probudite da se to zazeleni. Dobro, izvinite što smo pitali. Ajmo na sledeću temu. O čemu biste želi da pričate? E, kako kuća? Jesu završili majstori? Koliko sada ima spratova? Oni komšija se smirio malo? A ne biste ni to. Pa šta ćemo onda? Evo, znam, jel može o zagađenju, ali ne šta vi možete da uradite protiv zagađenja, to shvatili smo nećete, nego šta svi mi možemo da uradimo da nam zagađenje više ne bude tema. Može to? Mislim da niko u ovom momentu ne ume da objasni zašto je sad ovih mesec dana ovako zagađen vazduh, a zašto 4 godine pre toga nije bio tako zagađen, a zašto je recimo 2017. ako se sećate, kraj 2017. čini mi se početak 2018. bogom jedno 2 meseca, to je glavna tema bio zagađen. Sad vi meni recite, šta je od 2017. do 2022. radikalno urađeno, pa se on tada očistio, a šta je radikalno pozitivno urađeno, a šta je onda radikalno negativno urađeno da bi se on sad ponovo isprljao na ovih meseci i po dana? I da li su oni koji protestuju sada ispred predsjedništva i protestuju protiv predsjednika države, pa što nisu ove 4 godine išli i svaki put mu pružali aplauze i govorili bravo Aleksandre Vučiću, vidiš kako si nam očistio vazduh ove 4 godine i kako kad uključimo AirVisual je vazduh sada zelen, a više nije crn. Tako je, samo onaj koji je tada, kad je bio čist vazduh, izašao na ulice i pružio podršku Vučiću, skandirao hvala za vazduh, oj mojde, svi udahni, ili ne znam, izlazite napolje da dišete, jer je čisto. E, samo taj ima moralno pravo da se sad žali i buni zbog zagađenja. A ja vam kažem, šta mi da uradimo u oktobru da vi ne biste bili zabrinuti tih 15 dana? Šta predsjednik države može da uradi? Pa vi u oktobru lepo da ukinite, zabranite narodu te aplikacije, te što mere ta čuda, te loše stvari, da se ne nerviraju ljudi bez veze. Lepo kampanja da se napravi. E, pa ko ovi iz Telekoma? Štandovi da se postave po opštinama, poštama, javnim institucijama. Brisanje AirVisual aplikacije. Da, moguće je. Raskinite sa štetnim aplikacijama. Uživajte u neznanju naredna 3 meseca potpuno besplatno. Izbriši i diši. Šta hoću da kažem? Mislim da nije fair da se ovakve stvari zloupotrebljavaju u političke svrhe. I možete vidjeti ispred predsjedništva da protestujete za mnoge stvari, ali protestovati i zamerati Aleksandru Vučiću zašto je sada vazduh takav. A niste ga hvalili kada je bio dobar, kao što ga nećete hvaliti ni sutra kada vazduh bude 2 meseca ponovo pokazivo ono zeleno, zato što, jeli, pa to se podrazumeva. Postoje neke stvari koje mislim da ne treba da se zloupotrebljavaju, to je jako pipava tema. Jeste, u pravu ste, još jednom se izvinjavamo, naša greška, što mislimo da se podrazumeva da treba da imamo čist vazduh i da dišemo i to još besplatno. A, razmaženi smo mi, ja da vam kažem. I znate šta? Čim mi toliko kukamo vazduh, ovakav vazduh, onakav, ma i nije nama baš toliko do disanja ni stalo. A da vas građani neko pita, dobro, ne valja vam vazduh. A izvolite, šta biste vi tačno, gospodo, uradili po tom pitanju? Kako biste vi, evo, rešili? Ćutimo. Ali za mene je pitanje svih pitanja kakav ja vazduh ovde udišem. I o tome treba da razgovaram. Doživim u gradu koji volim. Dakle, ja volim i grad i državu. Ali evo ja pitam opoziciju šta da... Ja sam vas pitao, vi kažete ne znam. Pa znam, ali kako bih ja znao? Pa kako ja da znam šta da uradim time da se... Ne znam, vi ste na čelu grada. Što mene pitate za vazduh? Ja ceo radni vek u vodi proveo i pod vodom. Meni vazduh i ne prijava. Što, koji će mi? Pa je sad ovo. Koji je datum, što kaže aplikacija, počela proleće. I onda tamo negde, kraj marta, polovina aprila.
što lepo, vazduh, majke. I jeste, ok, neko će reći, prvi čovek grada bi ipak možda trebalo da zna šta treba činiti kad mu je grad najzagađeniji na svetu, ali nije on postao gradonačelnik da bi rešavao naše private probleme, nego da bi rešavao svoje stambene, brate, građevinske probleme. I zato on i diže onolike spratove, reži čovek u stratosferu, razumete, od ovog otrova ovde, pametno. A osim toga, konačno će i Superman iz Vica onog njegovog imati gde da ode sa Beograđanke. Pravac, paukovom mrežom do Bežanijske kose. Ili je to Spider-Man? Šapić će ga znati. Dobro, ovo gostovanje nije baš najbolje ispalo. Očigledno, nepripremljena koleginica Jovana nije ponudila ni jedno jedino rešenje za problem zagađenja vazduha i zato je gradonačelnik posetio drugu televiziju, nadajući se da će od njih čuti šta treba da se uradi ili bar da mu postave neka druga pitanja na koja možda zna odgovor. Tema Starog Savskog mosta zaista poslednjih dve, tri, par godina... A šta će da bude sa ovim mostom? Govorilo se svašta, bila različitih priča. Te da će biti prebašen. Pa koga da pitam? Ma ne interesujem mene lično. Mene zanima novi most. Pa dobro, ali nas Beograđane zanima šta će biti sa njim. Od koga to zavisi? Pa ne znam, ja sa njim neću se baviti Starim mostom. Zaista me ne interesuje. Ovih dana savjetuju da je bezbednije ostati unutra, ali čini mi se da je gospodinu Šapiću bezbednije da izađe napolje. Bilo gde je napolje, samo van televizijskih studija. Tu je najrizičnije. Pa evo čak ni RTS nije više sigurna kuća za predstavnike vlasti. Jer evo, moja voditeljska aplikacija mi tačno pokazuje da je i koleginica sa RTS-a odmah, brate, uletela u crveno. Pa kako tako srljate s pitanjima koleginice? Otkud vam uopšte ideja da bi gradonačelnik bilo kog grada mogao da ima mišljenje o sudbini mosta koji je deo istorije tog grada? Ne interesuje me, ne zanima me, ne bavim se time. Logično! Nažalost, gradonačelnik Šapić, žrtva mobinga, žrtva ovog brutalnog voditeljskog nasilja, bio je primoran da nastavi da govori o onome što ga, kako beše, ne zanima, ne interesuje, neće pričati o tome. Mene zanima novi most, možemo neki eksponat da stavimo pored. Mislim da treba tom čoveku koji je obezbedio da Beograd tada ima most, podignemo, da mu se odužimo, pogledamo neki spomenik, da možda nazovemo nešto po njemu, to je gospodin učitelj Zarić, ali da se ja bavim nacističkim mostom koji je posle Drugog svjetskog rata uništen u 60 država, da je bačen u staro gvožđe koji je pravljen tipski i koji nema nikakvu ni kulturnu ni istorijsku vrednost, ja sad bavim ti noć u park i ne znam. Ma ne, šta ti prikao? Ajde bre, više s tom pričom. Damo tom čoveku koji je spasio most spomenik ili nešto. Evo predlog. Imam ga. Ej, pazi ovo. Bagere koji će rušiti most, nazovemo po tom profesoru koji je spasio most. E, jedino ako se ne pojavi neki novi profesor koji će i ovo novo rušenje da spreči, onda bi njemu trebalo spomenik ili nešto. Ali ne mogu time se baviti, ne zanimam. Ono što je najvažnije za građane da znaju jeste da Stari Savski most u stvari nije nikakav Stari Savski most koji je tu od kad smo rođeni sastavni deo i građana i ovog grada, uostalom korisna stvar, jel? Most. Nego je to stari nacistički most. Jeste, izgradili su ga okupatori 42. godine, a osim toga, ako malo bolje pogledate, most ima i nacistička obeležja, kukasti krst i Hitlerove brčiće. I kad hodaš preko mosta, most ti viče Sieg Heil. A setimo se ovaj nacistički most. Šta je radio u mlađim danima? Nebrojeno puta pucao u Prleta i Tihog i terao jadnog Tomu Zdravkovića da peva Lili Marlene. Trebalo da se potrudiš. I posle svega, vi pitate gradonačelnika šta će biti s mostom. Nemam pojma i ne zanimam. Teraj to u staro grožđe. Ili evo, gradonačelnik ne uzme pola mosta, lepo napravi tobogan. Od krova kuće na Bežanijskoj kosi, piu, do novog mosta. Ajmo dalje. Dobro, ajde, pošto vas to ne zanime, nećete se baviti time, onda to ćete se baviti malo zagađenjem. Beograd je danas opet crven. Šta je opet? Crven. Crven? Crven. To znači vrlo zagađen vazduh. Beo eko. Pa danas sam baš imao razgovor sa jednom vašom koleginicom na tu temu. I vi kažete šta? Pa ja kažem da ne mogu da razumem koji je razlog. Ljudi, ovo teško da je slučajno. Ne znam kako vama, ali meni ovo deluje kao nameštaljka. Koje su šanse da bi dve voditeljke sa dve različite televizije u razmaku od samo 24 sata gospodinu Šapiću postavile isto pitanje? Evo, neka sam ja teoretičar zavere, ali neko bi morao da proveri da li su voditeljke instruisane od strane one prečišćivačke filter mafije koja nas ubeđuje u nekakvo zagađenje samo da bi nam uvalili ono belo, ono frižiderče što ti stoji na sred sobe. Niko ne zna čemu služi, osim što pišti kad otvoriš prozor. Postoji jedna stvar, javljali su nam se građani. Znam da se to podešava s razmerno vremenu, da je to prosto
takav je, mislim, pravilnik. Kažu da je kad kreću rano ujutru na posao, na ulicama mrak, jel može nešto da se uradi na tu temu? Pa može, ali je... To je činjenica da je to u Srbiji od početka 80. godine uvedeno to. Nije menjalo se nešto. Nešto se menjalo posle toga. Mislite na rasvetu ili na vreme? Kako se... Na javnu rasvetu, jeste. Pa pitaću. Nije gradonačelnik onaj koji zna sve odgovore i koji ima sva rešenja. Ko recimo što je Čičičić bio, retki su takvi. Gradonačelnik je onaj koji ne zna ništa ili ga ne zanima, neću time se bavim, ali pitaću, nije problem. I javljam, jedan dan od nedelje. Samo se raziđe malo ovo zagađenje. Pst, gospodin Šapiću, jeste razmišljali možda o nekom, recimo, zameniku? Ne mora da bude simpatičan, ali bar da se pravi da na sve ima odgovor. Pa lepo, pustite njega da radi, da se bije s vojiteljkama, a vi fino nešto svoje što vas zanima, što vas interesuje i čime želite da se bavite. Tipa, legalizovanjem. Ne biljaka, nego spratova, mada bolje biljaka.